Pozdrav ljudi, stigo mi je ponovo drugi paket od Danijele. Ne znam koliko se to sad vidi. Sad ću da ga otvorim. Stiropor. Ovo je punjač. Evo ga laptop. Kome je dosadno da gleda ovo, sad slobodno neka preskoči do tamo gde se vidi kako laptop radi. Dugme za paljenje. Laptop radi. Sad ćemo vidjeti kako to sve funkcioniše. Dok se pali, sad ćemo vidjeti kad se podigne Windows kako to funkcioniše i radi. Ovo je 7. On je dizajniran za XP kako piše, međutim vidjet ću da li na njemu postoji serijski broj Windowsa, to ću kasnije da pogledam. Evo ga. Idemo šta kaže properties. Intel Core 2 Duo 2 GHz, 2 GB RAM-a, ovo je na njemu 32-bitni sistem. Ja pretpostavljam, pošto je to Core 2 Duo, da je 64-bitni i vidjet ću da mu stavim desetku. Ništa, to za sad, koliko sam uspio da vidim, to radi, samo da vidimo da li se povezuje, kako se povezuje na net. Kod mene. Kaže da se povezao, to će biti Home Network, Close. Vidimo kako će Google Chrome. Izvinite što toliko dužim, ali je bitno da to pokažem sve, da je stiglo. Bateriju pokazuje 1 sat. Dobro, to je ono kao što je i pisalo na opisu. Hard disk je jedan od 80 GB, iako na njemu piše da je 160, ali dobro, pretpostavljam da je to nekada zamenio.
Vidjet ću već sa Linuxom. Dobro, to bi bilo to. Sada vidimo. Nisam bacio pogled kratko na YouTube. Ajde vidimo ovo, muzika za auto. To je neka domaća, ja bih rekao. Sad ćemo da vidimo. Ovo što koči, to je moj spor internet. Evo, laptop se ugasio sam od sebe. Ništa nisam uradio. Laptop se ugasio sam od sebe. Pokušavam da ga upalim, on se ugasio. Sad ćemo da vidimo da li je to do struje ili je do baterije i da vidimo zašto se ugasio. Na bateriji je pisalo da ima 92% struje. Sad ćemo da vidimo gde mu ide, mislim da je iza to. Ovaj kabel je ovde nešto spajan. Mislim da je ovde struje. Evo, podiže sistem, izgleda je to do baterije. Start Windows normally. Ovaj video će biti malo produžen, moram da ustanovim da li je zbog loše baterije. Najverovatnije da. Jer evo, čim sam ga upalio, pokazuje 92% i odmah se ugasio. Moja sumnja da je baterija loša i da ne drži baš tako kao što je pisalo. Sad ćemo da vidimo. Pauzirao sam zbog uštede vremena dok se podizao drugi put sistem. Sad ćemo da vidimo, ovde piše sada da se baterija puni. Evo ga, sada piše da je baterija 9%. 9%. Da vidimo da li je zapamtio mrežu, nije izgledao. Čekaj, nešto. Aha, pogrešno sam kliknuo. Connect automatically. 1, 2, 3. Da vidimo da li će ponovo da se ugasi. Idemo restore, da je bio zadnji put. Šta će da kaže? Ovo. Da, ipak izgleda problem do baterije. Za sada laptop pokazuje dobre karakteristike. Ovo je na 720. To bi bilo to. Znači, samo je baterija neispravno izgleda.